gospodine Kuzmanović, ono što smo želeli, ono o čemu smo i pričali proteklih dana, a to je da počnemo pobeđujemo na gostovanju kako bi sa tim bodovima pravili određenu razliku u odnosu na rivale, se ostvarilo. U posljednje vreme Radnički teško prolazi ovde na bubnju. Danas ubedljiva pobeda uz jedno izuzetno dobro prvo poluvreme. U nastavku je moglo bolje, ali 3-1 da je neko ponudio, vodili bi ga odmah na ručak. Pa sigurno da mi smo dobro otvorili utakmicu, maksimalno angažovano, iskoristili smo prilike koje su nam se ukazale, poveli sa 3-0, izašli drugo po vreme da rutinski odradimo utakmicu. Nažalost, imali smo veliki pritisak, utakmica je, igra je bila na momente pregruba, ne znam kako ćemo skupiti sve igrače da vidimo koje povrede su sve u pitanju. Dobili smo i 70 žutih kartona, rekao bi prestrogo, tako da je veliki pritisak bio na ekipu i normalno je bilo da u nekom trenutku igrači pronalaze kako da reše sve te probleme i možda na momente nije bila ona igra koja se nas očekuje i sigurno da je i car imao svoje neke šanse koje nije iskoristio. Sigurno da ćemo gledati da ispravljamo i te greške koje su se ukazale, ali opet ponavljam, 3 boda su najvažnija i ova pobjeda koja prva na strani, znači u ovom prvenstvu, prethodna dva smo izgubili, daje nam jedno samopouzdanje da nastavimo prvenstvo i da već na sljedećoj utakmici osvajamo bodove. Ruka na srce, razlika u kvalitetu je bila velika i da su u drugom poluvremenu ponovili igru iz prvog dela, pola tuceta golova u mreži, bilo bi najmanje. Pa opet ponavljam, stvarno pregruba igra, znači neki startovi su bili direktni, crveni, znači to je propušteno i kada se protiv nas dižu žuti kartoni za apsolutno ništa, a s druge strane se propuštaju, znači pogibeljni startovi gde se lome noge, faktički u tim startovima ja sam vidio 2-3 starta na stajnu nogu, znači sa punim telom, sa dve noge i sigurno da se zeblja neka unese u igrače i ja im opraštam ovo drugo povreme, da kažem. Hvala lepo i sve čestitke. Hvala vam.